reći u obliku neke prezentacije o tome kako je to bilo, a onda ćemo dozvoliti da postavite određena pitanja šta god vas zanima. Naravno, posle će imati i Boško isto takvu varijantu. Možda će još vezano za Boška biti interesantnije zato što o odvaranju F-16 se manje govori, a ja bih rekao da je to čak bila i teža varijanta da se jedan takav avion obori kao što je F-16 zato što je on mnogo većih manevarskih sposobnosti i dakle mnogo opasniji nego što je F-117 je dozvučnih brzina ograničenih manevarskih mogućnosti, tako da bilo je bitno samo da ga na vreme otkrivam, posle za njega nije bio problem. Da. Znate da je ovo bila naša draga Jugoslavija, 1981. posle smrti Titove u Rimu su se sastali svi sekretari NATO odbrane, dakle NATO zemalja, sekretari odbrane NATO zemalja, gde su se dogovorili da će Jugoslaviju razbiti po granicama Republika i pokrajina, 1981. Već su tada napravili plan i plan je bio da se Jugoslavija neće napasti izvana, nego da će iznutra pokrenuti, dakle, jedan takav bratoubilački rat koji se u stvari desio kao jedna, eto, po njima sigurna varijanta da će to uraditi posao za njih, zato što je Jugoslavija, vi znate, bila multikonfesionalna i, dakle, multietnička. Dobro, idemo dalje. Onda je skraćena Jugoslavija. Upravo je to bio problem, jer od tog plana iz 1981. je bilo, dakle, osnovno da Jugoslavija kao zemlja više ne postoji. I sada, Milošević je napravio skraćenu Jugoslaviju koja se sastojila iz Srbije i Crne Gore. Dakle, i to nije odgovaralo. Naravno, trebalo je na bilo koji način rastaviti tu varijantu koja je izgledala tako kako jeste i odvojiti u tom planu je takođe da se Kosovo treba odvojiti i da se Vojvodina odvoji. Iz tog razloga oni i dan danas računaju da posao nije završen. Što se toga tiče, oni računaju da je Kosovo odvojeno, da je već tu posao završen, ali će raditi, vidjet ćete, na bilo koji način će raditi da se potrude da i Vojvodinu odvoje od Srbije. Da li će to biti sad ili za 50-20 godina, to ne znam. U svakom slučaju, oni takve planove rade koje do kraja svakako sprovedu. Evo, tu su recimo i putanje kuda su došli, dakle, koncentracija vazduhoplovstva NATO avijacije je bila vrlo značajna, jer su avioni, recimo F-117, putovali čak iz, dakle, Amerike, tako da je bilo vrlo naporno putovati čak odande u tom, recimo, avionu F-117. Pilot koga smo mi posle oborili, pa sam se sreo s njim, onda je on pričao da je stvarno bilo neugodno, da bi popravili da on bude stalno budan, onda su ga svaki sat su ga dopunjavali, da li to treba, da li ne, samo su ga dopunjavali da bi on uspeo da sačuva pažnju. Idemo dalje. 19 zemalja NATO je, dakle, napadalo na Jugoslaviju, a Jugoslavija je bila sama bez ikakvog saveznika. Pored toga, još 4 zemlje koje nisu bile u NATO su dali mogućnost NATO snagama da koriste svoju teritoriju i aerodrome, to je Bosna i Hercegovina, Hrvatska, Albanija i Makedonija. Praktično te 4 zemlje su još dopunile, na taj način je Jugoslavija bila skroz okružena svim, dakle, snagama koje su praktično natovski. U tome naša situacija bila vrlo otežana. Ovde su nekakvi odnosi, možete zaključiti da je samo po tome, dakle, potpuno neravnopravan odnos bio prema našoj strani, ali bez obzira na to, naše vojno i političko rukovodstvo je odlučilo da ćemo se braniti. Mi smo takođe u vojsci bili vrlo odlučni i moralno smo bili motivisani da jednu takvu agresiju da pokušamo, znači, što spremnije, što efikasnije da oteramo, da odagnamo, ili ako se ona krene, onda da praktično da se suprotstavimo, da nanesemo što više, dakle, gubitaka. Idemo dalje. I sad ovo je, recimo, grad Beograd.
naš divizion, treći raketni divizion je bio u sastavu 250. raketne brigade koja je zadužena za odbranu grada Beograda. Ovo su divizioni koji su u jednom kružnom borbenom poretku i bili su dakle postavljeni tako da pokušaju da preklapaju svoje zone uništenja, mada je trebalo i više tih diviziona, no međutim toliko je bilo koliko je bilo. Naš treći raketni divizion je izvučen sa strane prema zapadu, prema Hrvatskoj, u zapadnom Sremu i to je prvi put da se tako nešto upotrebljava, dakle novi taktički, ajde da kažemo, postupak, raketni divizion PVO u zasednim dejstvima. Znači, to do tada čak i u Rusiji nisu nikad upotrebljavali. Izgleda da je to dalo interesantnih rezultata. Ovo su osnovni podaci za F-117. Znači, to je avion koji treba da odbije svu moguću elektromagnetnu energiju koja se na njega ili da kažem usmeri sa radara, zbog svog oblika kao dijamanta, da to rasprši u bilo kom pravcu, tako da se što manje vrati na radar i pored toga, znači, presvučen je nekakvom, ajde da kažemo, plastičnom materijom koja je debljine, dakle, negde od 1,5 do 1,7, ali u sebi ima nekih 27 slojeva koji ima zadatak da upija čak, dakle, elektromagnetnu energiju. I na taj način su računali da će taj avion biti manje radarski uočljiv. Ono što su rekli, dakle, da je nevidljiv, to je u stvari marketinški trik. On uopšte nije nevidljiv. Znači, oni su rekli da je to avion stealth tehnologije. STHLT su prva slova u jednoj rečenici engleskoj koju ja dugo nisam mogao da razaznam šta je to, dok mi nije pomogao jedan moj drug pilot koji izvrsno zna engleski i da sam ja našao rastavljeno, što bi rekli, tu skraćenicu, i da je on objasnio, kaže, pa to ti je avion manje radarski uočljivosti. Pa rekao, ako je manje, znači da ipak jeste. Nešto ćemo uraditi, pa će on biti još bolje uočljiv. Ispostavilo se na kraju da taj avion se lako može otkrivati sa frekvencijama metarskog opsega, o čemu je, između ostalog, i pre 100 godina još Nikola Tesla govorio. Znači, Nikola Tesla govori o tome da svaki predmet u prirodi može da uđe u rezonanciju sa elektromagnetnom frekvencijom. Bitno je da ta talasna dužina n puta uđe u to, dakle, bez ostatka ili viška i tako dalje. Pošto je on, dakle, vidimo tu da je dužina 20 skoro metara, znači, praktično to su sve nekakvi metri. Raspon krila, dakle, nekih 30 metara, visina, dakle, nekih, da kažemo, 4 metra, znači, to je sve nešto u pitanju sa nekakvim metrima, znači, postoji mogućnost da će upravo ta naša frekvencija na radaru P-18, koji nam je osmatrački radar, da vrlo lako uđe u rezonanciju sa njim. Na sreću, upravo naš radar P-18 je raspolagao sa frekvencijom od 140 MHz na L1, pošto imamo tamo 4 frekvencije, možda menjamo, ova najniža je bila ta, i to je ukupno njegova najniža frekvencija koja je fantastično otkrivala, posle smo videli i više puta te avione F-117 upravo na toj frekvenciji, mnogo lepše i bolje nego na nekim drugim frekvencijama. Idemo dalje. Ovo je sad naoružanje, on je bombarder, taktički, strategijski, operativni, zavisi na koje ciljeve ide. Kažu lovac, bombarder. Ne, on je klasičan bombarder. Znači, on ima samo bombe. I te bombe su na bilo koji način, one se navode, televizijski, infracrveno, laserski, GPS, šta god. Verovatnoća pogotka tih bombi je, dakle, vrlo velika. Greške su, recimo, metar, pola metra i tako dalje, tako da su vrlo precizne bombe i vrlo su ubitačne. Visina je, evo vidite, brzina je visoka, podzvučna, to smo rekli malo pre, ograničene manjevarske sposobnosti. Taj avion ima nekarakteristični aerodinamički oblik i on sam po sebi ne bi mogao da leti, da nema pomoć kompjutera. On ima 2 kompjutera koji njega vode u tom pravcu i još 2 u nekakvoj redundanciji, odnosno ako negde ovo trkne da ono može da radi posao, da mu pomogne. Pored toga, znači, visina leta mu je maksimalno 15 km, što je praktično za naš raketni sistem vrlo dohvatljivo. Idemo dalje. Ovo
tako izgleda jedna slika na nekoj stajanci. Interesantno je da su ovde obeležavali, vidjeli ste tamo, koliko je kojih misija uspešno su oni odrađivali. Vidjet ćete posle zašto vam to kažem, jer mi smo se isto s njima malo našalili. Oni su bili potpuno ubeđeni da ta tehnologija funkcioniše. Naprimer, svi ostali piloti njihovog ratnog vazduhoplovstva na sebi imaju određeni lokator koji, ako on iskoči taman da je u nesvesti, taj lokator se uključi i pokazuje njegovu poziciju gde se nalazi, da mogu vrlo brzo da ga... Ovi piloti sa F-107 nisu imali. Oni su bili sigurni da to ne može tim pilotima da se desi. Niti su imali u kabini aviona, dakle, svaki drugi avion ima indikaciju da je ozračen radarskim zračenjem. Ovaj to nije imao. Dakle, nijedan F-117 to nema, zato što mu to ne treba. Idemo, sad smo došli na raketni sistem Neva, to je onaj raketni sistem kojim smo mi bili naoružani. To je ruski raketni sistem PVO. PVO objekata i grupacija oružanih snaga. Dalja granica zone uništenja, ne znam, bliža granica, maksimalna visina, minimalna visina na kojoj može da izvrši dejstvo, maksimalna brzina rakete, vidite da je vrlo velika maksimalna brzina rakete. Znači, to znači da svaki drugi avion je praktično dostupan. Bojeva glava, dužina rakete, komandni sistem vođenja. Šta znači komandni sistem vođenja? To znači da, pošto sam rekao da je P-18 osmatrački radar, pored toga imamo nišanski radar koji je centimetarskog opsega, zbog toga da bi on što preciznije odredio njegovu koordinatu u vazdušnom prostoru. Kada se tačno odredi koordinata cilja u vazdušnom prostoru, to znači da ga operatori ručnog praćenja imaju u krstu končića svojih ovih ekrana za praćenje, onda se automatski u sistemu razrede komande koje će se dati na raketu koja će na osnovu toga da odleti tačno u tu tačku gde su operatori ručnog praćenja koncentrisali svoje markere. I praktično komande usmeravaju raketu gde će da dođe. Znači ona nije ni infranavođena, niti ima u sebi glavu za samo, znači ne, mora komanda. Dok je sistem uposlen sa jednim ciljem, ne može da gađa drugi cilj. Znači to su ograničenja nekakva. Na jedan cilj može da se vodi dve rakete, mi to kažemo jednokanalan po cilju, a dvokanalan po raketi. I verovatnoća uništenja je preko 89% sa dve rakete. Idemo dalje. Evo kako izgleda, to je otprilike jedna slika. Idemo dalje. Recimo, to je taj naš P-18 za koji su oni rekli da je to zastarela ruska tehnika. Da vam kažem, mi nemamo u raketnom sistemu ništa bolje. Da li je zastarelo, da li nije, ali to je ono što imamo, a i vrlo je funkcionalno. I istina je da su to sredstva još koje uvek rade na elektronskim cevima. Znači, vrlo je ograničen broj delova ili elektronskih sklopova koji rade na nekakvim poliprovodicima, uglavnom su to nekakvi ispravljači, ali tranzistora, tiristora, toga nema. Znači, samo su elektronske cevi. I to radi. Sledeće, ovo je recimo naš osnovni položaj u reonu sela Jakovo. Vidimo da je tu, dakle, taj stanica, tu je betonsko sklonište ispod i tu su lansirane rampe, 4 rampe, ovde je osmatrački radar. Zašto sam pokazao? I ovo je slika skinuta sa njihovih podataka, vidite, piše engleski, prebombardovanje. I oni su slikali prebombardovanje i posle toga vidjet ćete još jedna slika. Dalje, početak agresije, to je već sad rečeno, znači kod nas 5 bombi pada na naš osnovni položaj od 1185 kila, to su ogromne bombe, znači vidjet ćete priliku posle, Boško je meni tada bio pomoćnik za pozadinu i mi smo se izvukli već negde oko 18:30 smo napustili, dakle glavnina je napustila taj naš položaj osnovni i otišli smo na rezervni položaj Šimanovci, mada su ostali još neke strukture da se završe i da se postave lažna sredstva, što je jako bilo bitno, jer da zamaskiramo da smo još kao još tu. Verovatno i to između ostalog odlučilo da oni naprave bombardovanje tog položaja, smatrajući da tamo još postoje nešto. Od 24. do 27. mi smo bili u nekakvom režimu ćutanja. Znači, napravili smo jedno maksimalno maskiranje i trebalo je da se napravi, dakle, i elektronsko maskiranje. Nismo smeli ništa da uključimo
čak ni sredstva veze, morali smo da spojimo kabel do zadnjeg telefona u Šimonovcima i da preko tog telefona održavamo vezu sa pretpostavljenom komandom, da ne bi na bilo koji način zračenjem otkrili naš položaj. 27. u 18 sati primamo naređenje za prevođenje u pripravnost broj 1. I evo sada, ovo je posle gađanja, znači bombe su pogodile direktno tamo onaj lažni post, pa ne znam tu u ovo sklonište gde su vozila za postavljanje, pa onda ova dva magacina ovde što smo imali podzemna. I minimalan broj ljudi koji smo ostavili tamo da obezbeđuju kao položaj, njima smo rekli da budu u nekakvom vodnom zaklonu koji je betonsko armirano sklonište i na sreću njima se ništa nije desilo, jer ja sam najviše strah imao od toga da ću možda imati na samom početku tako velike gubitke. Oni su računali na taj način da su jedan divizion poništili, ali nije tako bilo. Ovo je jedna slika iz Beograda kako izgledalo, dakle, to bombardovanje. Dalje. Znači, naši ljudi su gledali to kao neki vatromet, idemo dalje. Neko, ako se seća toga, recimo ove gađenje, one sad kule tamo gde je tržni centar Ušće, dalje. I sad, na položajima gde smo bili, uglavnom, posle tog Šimanovca položaja koji je bio na neki način uređen, ostali su bili na ledini. Mi smo gledali da to koliko toliko zamaskiramo, pa smo koristili balvane i formacijska ove mreže za maskiranje, da se iz vazduha ne bi primetilo da su to nekakve kabine koje su postavljene, da probamo na taj način da sačuvamo. Kasnije smo postavljali i nekakav grudobran okolo, da ako blizu padne raketa, upravo da taj grudobran zaštiti od šrapnela, bojeve glave, te neke rakete dalje. Evo, ovo je taj nišanski radar i recimo ovo je jedan primer maskiranja nišanskog radara. Ovo mora svakako da ostane otvoreno, pošto se to okreće, tu ne možemo ništa da uradimo. Dalje. I sad dolazi taj 27. Pošto mi do 27. i zbog tog režima ćutanja nismo smeli da uključujemo ništa, onda nismo ni bili u poziciji da proverimo ispravnost raketno-tehničkih sredstava. Parovi su otklonjeni, negde oko sat vremena je bila borba oko toga, no međutim, tehničar nam P-18 izveštava da ima problema sa predajnikom i da ne može da izvuče 100% snage. I onda je ekipa, dakle, tu je išao i inženjer diviziona i, dakle, ovaj komandir baterije za vođenje i ostali koji su mogli na bilo koji način da pomognu i oni su nakon 45 minuta rešili taj deo. Oni su, kad su to isključili, ja sam izvestio operativni centar da smo mi, dakle, potpuno ispravni, da smo spremni za prijem zadatka, to znači da smo provedili pripravnost 1. I Janko Aleksić je bio tada na operativnom centru. Kaže, slušaj, mi imamo, kaže, neke informacije sa strane, jer nisu ni oni imali preko, dakle, na svojoj radarskoj slici nisu imali nikakve ciljeve, ali kaže, dobili smo informaciju da su ciljevi u vazdušnom prostoru. Ne znam da li znate, koristili smo mrežu radioamatera, dakle, vojska je koristila to, pre svega u jedinice vojne i jedinice ratnog vazduhoplovstva, gde su oni na vreme, dakle, javljali odakle prolaze ili kad čuju avione da... Tako da je na taj način došla ta informacija, kaže, uključi, vidi, imaš li ti šta. Mi smo uključili, neka naša osnovna frekvencija je bila L2, koja je bila takva mirnodopska, a L1, 3 i 4 su bile rezervne koje je trebalo prebacivati. Na tim frekvencijama drugim nije bilo, ali na ovoj L1 koja je bila, dakle, vrlo blizu nekakve frekvencije koje sam pretpostavljao da će biti upravo ona koja će lako da uđe u rezonanciju sa tim avionom, ti ciljevi su se odjedan put pojavili. Bili su vrlo neobični na ekranu pokazivača, ali svejedno cilj je cilj. I izvestio sam da imamo ciljeve negde oko 20 i 30, da imamo ciljeve na našem ekranu i da nisu oni ni jedan, što bi rekli, u našoj zoni. Svi su bili na nekih 30 km i bliže. Ali jedan cilj se posle pojavio negde oko 20 i 40, sa azimuta 195 i on je krenuo prema nama. Cenio sam da će taj ući u zonu uništenja. Tražio sam od
operativnog centra da daju odobrenje za obaranje tog cilja i onda su oni rekli da imamo odobrenje. To ide preko nekih signala, u smislu bila je neka tablica, pa, na primjer, da li odobravate Dunav za taj cilj na tom. Na primjer, Dunav je značilo da izvršite borbeno dejstvo. Znači, nije išlo otvorenim glasom, nego pomoći neki signal. Cilj je dodeljen za gađanje i onda je sad bilo bitno da ga pratim ja kao izvršioc gađanja na radaru P-18 i kada dođe u zonu uništenja, da onda predam na ručno praćenje. 2 puta smo neuspešno pokušali da pređemo na ručno praćenje. Oficir za vođenje Muminović Senad je vrlo brzo uspeo da otkrije oba puta. Na momentu prelaska na ručno praćenje operatori su ga izgubili. Tek 3. put je uspešno izvršen prelazak na ručno praćenje i pošto je već bio u dubini zone uništenja, mi kažemo u zoni sigurnog uništenja i pre toga je već sve pripremljeno i metod vođenja i sve ostalo. Ostalo je samo da komandujem lansiraj. I tada je Muminović stisnuo dugme i to polaze 2 rakete automatski, znači ide jedna pa 5 sekundi automatski, druga sledeća za njom. Nažalost, samo jedna je ušla u očekujući prostor i počela da se vodi, druga iz nekakvih tehničkih razloga koje smo kasnije ustanovili, nije ušla u zahvat i nije bila vođenje, ali i ta jedna je bila sasvim dovoljna da stigne cilj i da ga u 8 sati i 42. minuti, mi sad ne znamo u kojoj sekundi 42. minute, cilj je pogođen. Na ekranu pokazivača kod operatora ručnog praćenja jasno se vidi u momentu eksplozije bojeve glave, jer raketa nikad direktno ne pogađa, nego ima blizinski upaljač i kada dođe na neku daljinu koja je manje od 45 metara, ta bojeva glava se aktivira i parčadima bojeve glave koja ima preko 30.000, ona uništava cilj. Kod ovog aviona odlomilo se levo krilo skroz i on je počeo odmah taj COVID da pada i, dakle, posle cilj je oboren. I sad ćemo vidjeti jednu animaciju. Ovako izgleda kada raketa Neva krene, dakle, ovo je danju, ali naravno noću samo vidite onaj mlaz. Idemo dalje. I evo sad, to je ovde naš divizion i odavde ide cilj. Stisnite još jedan puta, molim vas, eto. I kad je bio na 15, znači kreće raketa, ona mu dolazi u susret, raketa ide u susret ovome cilju, ali pošto je ovde, dakle, taj cilj je već bio na vrlo velikom parametru, tako da je praktično raketa skoro da mu je došla sa strane. I on pada tamo u reonu sela Buđanovci. Još jedan, sledeće. Sad je ovo iz vertikalne ravni, on je pokušao da beži u vis, jer je bio na nekoj visini 6 km, onda, dakle, raketa ga je stigla na 8 km visine. Susret raketa i cilj je bila na 8. Pilot je posle iskočio. Posle se pokazalo da je pilot, hajde da kažemo, ovog nekog porekla odavde sa ovih područja. Njegovi deda i baba su iz Slovenije posle Prvog svjetskog rata otišli u Ameriku da rade, trbuhom za kruhom. I on se zove Zelko. On bi bio Željko, ali u engleskom nema Z i nema J. Tako da, sa te majčine strane on je irskog porekla, a sa ove očeve strane, dakle, on je slovenačkog porekla. Idemo dalje. Sad tu je opet jedna animacija, ne znam da će ovdje da radi, neće. Treba malo ozbiljniji. Sad su ovo slike sa tog mesta gde je taj avion pao. Sad možete samo onako da prelistate koliko hoćete. Pretpostavljam da ste obišli ovde i ima tih delova u muzeju dosta koje smo prikupili. Mi smo praktično na taj način dali doprinos ovom muzeju da ima jedan poseban eksponat. Znate, kad dođu kod mene ovi novinari, pre svega strani, pogotovo iz tih NATO zemalja, onda ja imam običaj da se s njima našalim, a najviše volim s ovim Amerikancima da se našalim. Bio je, nije bitno iz koje neke novinske agencije iz Amerike i sad, kažem, svi F-117 više nisu u upotrebi,
ali svi su tamo sad kod njih u nekakvim hangarima, nisu ih uništili, bar koliko ja znam. I tu je Miro, možda će on da kaže, zna dosta tih podataka, moj prijatelj Miroslav. I sad, rekao, svi su tamo kod vas, a samo jedan je kod nas. Vi one vaše ne upotrebljavate, a mi ovaj naš upotrebljavamo. Kaže, kako ga upotrebljavate? Pa jeste ga sastavili? Kako možemo da ga sastavimo, to je smešno. Ali mi ga upotrebljavamo u nastavne svrhe. Objašnjavamo da evo to je to. Znači, nama ipak nešto koristi, a vama ni oni vaši ništa ne valjaju. Sve ste ih izbacili, odlično ste uradili. I evo sad da vidite, 4 sata ujutro, 3 helikoptera spašava pilot, i tako dalje, to ste vidjeli. On je, dakle, prebačen u avijano i kod njih je bilo problema sa tim spašavanjem. Tek iz 3. puta su uspeli da ga spasu. 2 puta su krenuli neuspešno. Znači, on je skoro 7,5 sati bio na Sremačkoj ledini. Ali eto, naša 72. specijalno, ne znam ni ja, zbog čega do sada nisam uspeo da ustanovim, nisu uspeli da dođu pre, naši su kasnili nekih 10-15 minuta. Niko mi do sada nije uspeo objasniti zbog čega. I to je evo taj jedan čist, i to je ta, mi što kažemo, čista vojnička pobjeda 3. raketnog diviziona, koje je zahvaljujući i isključivo zahvaljujući samo zbog toga što je tim bio jako dobro uvežban. Znači, uvežban tim, ispravna tehnika i daje tako dobar rezultat. I sad, ta motivacija, ta isto moralni čin, dakle, svih nas tamo, da se suprotstavimo bez obzira na sve poteškoće, upravo daje nešto što, ja sam sada ponosan što sam imao priliku da budem komandant tim ljudima koji su tako sjajno radili da u mom vojničkom životu takav dobar tim nikad nisam imao. Idemo dalje, ne znam da li ima još nešto. Da, ima, evo to je taj, da kažemo, osnovni tim. Dalje. E sad, ono što su oni stavili recke na one avione svoje, koliko su uspešni, mi smo stavili, u stvari to je, mislim, Boško je bio komandant, jel? Kada ste vi to stavili na vrata od naše kabine, jer mi smo skinuli ovaj F-117, F-16 i pogodili smo jedan B-2. Sad taj B-2 ne možemo da dokažemo jer je pao u Hrvatsku, u Spačvansku šumu, nekih 15 km od granice. Znači, za njega nemamo parče. A od ovih F-16 i F-117 ima tu u muzeju, hvala Bogu, dosta. Pa smo i onda, šta sad, samo oni crtali, da ćemo mi da crtamo dalje. E, onda sam ja otišao, odložio sam malo uniformu, otišao u penziju i počeo da se bavim pekalarstvom. Ovo je kod mene u pekari. Pa, znate, moja supruga, imamo 3 dece, pa onda je penzije samo nije moglo da se obezbedi njima neko fakultet i neko pristojno školovanje. Tako sam ja smatrao i dobro sam uradio dalje. I na kraju smo se, pilot i ja, sreli. Snimajući prvi dokumentarni film o tome kako je oboren F-117, film se zove 21. sekund, moj sin Atila, koji se, eto, iz hobija mnogo ozbiljno bavi kompjuterima, danas mu je to čak i osnovno zanimanje, našao je na internetu jednu izjavu tog pilota Dela Zelka koja je u audio obliku i to je pokazao Željku Mirkoviću i Željko kaže, evo, kaže, sjajno, to ćemo staviti u film, ti, tvoj tata, sedite tu ispred tog laptopa i onda ćete to da komentarišete što je on govorio. I sve to tako lepo prođe, da bi na kraju sin pitao sasvim neočekivano. Evo i sad mi se diže kosa na glavi kad se setim toga. Tata, šta bi ti uradio da se sretneš jedan put s tim pilotom? Tako, ono, ajde kažemo, dečačko pitanje, on je imao tada nekih 19-20 godina, mlad čovjek. I ja sad ne znam šta da kažem, s ove strane kamerman, tu je režiser, svi tamo gledaju šta će, to nije dogovoreno pitanje, šta sad to tu meni pita. I sad, da ja sad ne bi lupio tamo neku glupost, pa kažem, to ništa, ja bih ga pozvao, idemo negde na piće. I tog momenta Željko, dakle, reditelj, vikne, Riz, odlično, bravo! A ja kažem, nije dobro, ne valja, što si me pita? I sad, takva jedna situacija u totalnoj kontri, i ja pitam, dobro, sine, pa što me pitaš tako preteško? Pa kaže, ne znam, tako mi došlo. A Željko kaže, znaš šta, Zoltane, to je sjajno, ej, pa to mora da napravimo još jedan dokumentarni film, pa to će biti svetski hit, mi ćemo morati to da uradimo. No, svejedno,
Kažem, Željko, ja to ne mogu. Kaže, da sad kratim, da ne dužim dalje, dao mi je 3 dana da razmišljam, ali interesantno je što sam pre toga, sasvim slučajno, imao jednu knjigu patrijarha Pavla, koju sam pročitao, koja govori o hrišćanstvu i o kategoriji praštanja uopšte u hrišćanstvu i u pravoslavlju i tako dalje. Da on upravo govori da treba praštati, to ne znači oprostiti, ne znači zaboraviti, da je to stvari širenje humanizma, dakle i osjećaja ljudskosti i pozitivnog razmišljenja. I sad, pomognut time i još nekim drugim stvarima, 3. dan kada je Željko zvao, ja sam njemu rekao da, snimit ćemo to, ali želim da to snimiš tako, da pošaljemo poruku mira, razumevanja i kompromisa i da je porodica ono što je najsvetije, najbitnije za ljude i samo tako, kaže Željko, drugačije nisam ni hteo. I onda je nastao i taj film koji se zove Drugi susret. Bili su interesantni novinari na promociji tog filma. Dobro, hoćete nama da objasnite kakav je bio vaš prvi susret? Ja kažem, bum. Šta to znači bum? Rekao, raketa ga je stigla, nismo se videli. I tako dalje.